obzirom da se upravo iz ove zgrade postavlja eksperiment i odavno nam je poznato da su ovde stvari već naopako. Toma Rosandić Vajar je odavno pokazao da su konji uzjahali narod, to možete da vidite na ovim skulpturama. I s obzirom ako bi se kao personifikacija ovaj bubanj uzeo da je eksperiment, ljudi su opet nosioci eksperimenta. Ono zbog čega smo mi ovde danas nije politika, ja se borim ipak za neke druge stvari. Nešto što mene tišti, ovo je borba za ekologiju, za zdravu životnu sredinu i da prestane taj eksperiment koji se nad nama sprovodi. Ova skupština bi trebao da postane narodni dom, da se brine o našim problemima, o našem zdravlju, a to se ne dešava. I baš zbog toga smo mi ovde da pokažemo da smo mi ti ljudi zbog kojih ti neki tamo sede i da nam se ugrožava životna sredina, voda, zemlja, vazduh i sve ostalo što imamo, da se problemi u zdravstvu rešavaju ad hoc. Ipak ovde prednost imaju kriminal i korupcija, što smo već mogli da vidimo, a vlada samo zakon jačeg. Tako da došlo je do buđenja proleća, a nadam se da će doći do buđenja svesti.